I evo me, danas mi igramo Fortnite. Šta bi drugo igrao? Vratili su OG. Fortnite OG 14 sezona 1. Solar Fill. Yes. Šta je ovo? Ja ovo igru nisam. Ok, Battle Royale. Da kažem iskreno, chapter 6 nije dobar. Ne sviđa mi se. Daj mi main skin, što imam ovog. Ja main skin. Zašto mi je sve urnisan? Odo. I da, prošla sezona je bila bolja. Vidi se. I igrao sam, ja mislim, jedan game Fortnite OG-a. Nisam pola stvari vidio, ne znam da li hand cannon ta čuda. Pretpostavljam. I da, ovo je OG Fortnite. I sada je jedini plan landatina. Ajde na Prison ću da landam, pa onda vjerojatno ću se rotitam na Moisty Mire. I odatle šta bude. Mislim da je to dobar plan. Battle Bus izgleda drugačije. Kad su točkovi ovakvi? Ja se toga ne sjećam. Kao da je nešto... Automated Town sam trebao da idem. Pa to je moj PI. Sljedeću rundu idem. Ja pola stvari nisam video, znači nisam do sada Scar video novi. Double pump mislim da se vratili, nisam imao nijednom 2 pumpa. Rekli su mi drugari da su vratili stare modele. Mislim da odigrao sam jedan game i nisam primijetio neke stare modele, ali ajde sad ću da me malo obratim pažnju. Zašto dvojica landaju na Moisty Mire? Ne, stvarno, kao, ko još lenda na Moisty Mire? Ja sam samo lendao zato što niko ne... Onda vidim 62 lika kako lendaju na Moisty Mire. Idemo, double pištolj. Ja, ne. Ovdje bi trebao da je chest sada. Kao što vidim, po onim visual. Samo tu malo to razbijem. Ovdje. Nešto je puklo. Ok, ovi se rokaju ozbiljno. Daj, zašto je ovako autistično? Evo ga. To si VAR. Da, nema minija, tako da neću još stedim ovaj big dok ne nađem minija. Zapper trap. Gdje su? Ceiling zapper. Ista stvar. Ovdje? Ne. Da. Pretpostavljam, da. Pretpostavka mi je bila tačna. Evo vidi, evo ga. SMG, evo ga Tech 9. Njega nisam vidio do sada. Jel ima stari zvuk? Ovo ima. To. Ok, ovo je vjerovatno. Naravno, ovo. To nema. Ok, čuva me lik. Umro je. To imam pump shotgun. Plavi AR! To je skoro ko Scar. Bandaže, može. Daj, da li su vratili stari model pumpa? Ne izgleda, zašto sam rekao izgleda kao da su vratili? Kako ovo je deala damage? Može bolje. Evo ga big. Odavde ću da se rotitam depot. Jer je prosto lepa lokacija. Da, i postavit ću community poll da vidim šta da sljedeće snimam. Da li bude Fortnite, Counter, Minecraft, bilo šta, ne znam, vidjet ću. Kamera. Ovo nije bilo tu. Eto ga.
S obzirom da sam igrao jedan game, 2 gejma u chapter na sezoni 10. I tamo mi se nešto nije svidio Fortnite. Dobro, to je bilo davno. Ali mi se tad nešto nije svidio Fortnite i onda sam nešto nisam igrao. Mislim, tad sam igrao kod druga. Baš sam ono krenuo da igram chapter 4 sezona 5, ali sam ono prvi put kad sam ja krenuo da igram chapter 4 sezona 1. Ja mislim da, jel to, ako je to sezona sa Shockwave Hammerom, da sam ja tada krenuo da igram. A to gore ili ovdje? A, gore. Evo ga, razbijam patos. Oh! Da vidimo da li je istina. Oh! Da, ne treba mi više Tech 9. Meni su dovoljno 2 pampa i to je... Rekao sam isto da je 200 pampa sivi u glavu. Ali to ne verujem, ali ajde, testirat ću. I isto su mi rekli da može da ima 999 materijala, više ne 500. To ću da testiram. I sad ću vratno da iskopam pola ovog prizona, samo ono iz fore. Da bi vidjeli da li ide preko 500. Ali ovo ne daje ništa. Ovo je metal, da, to je metal. Ovo je daje dobro. Ovo je više ne. Ne, daje dobro. Šta je ovo, brate, zašto svaki daje po ono 2? Ok, sad se već bližim 500. Evo ga. Municija, prihvatam. Ako bude bio limit 500, bit ću jako tužan. Treba prvo ovo da razvijem. Ok, bližim se, mislim da je još jedan floor. Još 2. Vratili su na 999. To! Ovo je kompletan OG mod, ja stvarno ne znam šta je ovo. Ovo je 1:1, još ima ovu staru ikonicu od granate. Sad samo da li je dilo 100 damage-a, to ću da proverim. Nisam se vratio to u moisti, idem na retail. Ovo mi prvi put da snimam na ovom kanalu Fortnite, ja mislim da, ali, evo glik. Ovo je dobar. Ovo ne pipa travu. Da, ovo ne pipa, ovo ne pipa travu, ovo je travu, ne, ovo nije, treba mu, brate, definicija trave. Ovaj sam ne zna šta je trava, jer onda zna šta je trava, ne bi to upravo uradio. Kako neki ljudi samo prosto ne znaju šta je trava? Sada je plan igrati... Pa ovo ću igrati, naravno, šta ja pričam. Više nikada ne landam. Još nekada ne landam na Moisty Mire, jer tu nema luta. Dobro, možda landam direktno kada bude bio u septembru, kada bude došao Paradise Palms. Tilted dolazi u februaru, to znam. Ja mislim se ovo kao završava u sezoni X, kad sam ja prvi game Fortnite u životu odigrao. To je 31. jula 26. Da idem. Na Pleasant ću da idem. Ja, Loot Lake. Ja, kako mi se ide na Loot Lake, ali ne smem. Moram na Tomato Town. Da osjetim Tomato Mana. Napravit ću neki video koji... Ovo ne može se... Wow. Napravit ću video osjetu Tomato Mana, 100%. Ne znam zašto, prosto da. Isto shoutout. Da, dajem shoutout, imam 5 subscriber. Wow. Subscribeujte se na kanal od mog druga koji se zove DEXREX. Super moj kanal. Snima neke animacije, ono, u flipa klipu i sa nekim Optimus Primeom i tim stvarima. Zašto ima se koraći 1001? Zašto neko lenda na Tomato Town? To je moje mesto. To ne sme niko da lenda.
Da, evo ga, evo ga. Tomato. Ne. Ne smiju. Branim im, ne sme da lenda ovde. Ne dajem mu pravo da lenda na moju lokaciju. Zašto ih lenda 10 na Tomato, brate? Na Tomato Town. Zašto sam samo rekao Tomato? Zašto sam rekao Tomato Temple? Dobro, to dođe isto. Samo što meni Tomato Town boje. Oooo, kakav loot. Sada znam da će dobro da ide. Dodali su stare modele svih čuda. Voga, stari pump. Najjači izgled iz pumpa. Evo ga. Evo ga. Gore. I toto full shield. Prelepo. Nego, ja sam van Tomato Towna, moram da uzmem prestonicu nazad. Moram da uzmem glavni grad nazad. Moram da ga okupiram ponovo. Okupirali su mi ga zloće. A ne vide mene. Ne, ovo je bolje od mene. Da, ovo isto ne pipa travu. Zašto ne pipa travu? Ne, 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 ne. Druže, šta ova igra? Brate, je li ovo Unreal? Je li ovo, koji je ovo rank? Ovo je stvarno ne znam. Pokušaj, broj 3. Ovaj put ću zapravo da ekvipam glider koji mi se sviđa, to je... Gde mi se? Evo ga, Junk Brella. Ovo nije nešto, on mi je prebio main, pa sam onda ga svičao na ovaj. Pa sam onda svičao na ovaj, pa na ovaj, pa na ovaj i onda sad ovaj. To tako ide uvek. Uvek išao i uvek će ići. Meni je tako čudno kad idem chapter 6. Kao... Ovaj remix je, to je već bio doktorski chapter, ali bio malo ono... Dosadio posle nekog vremena. Kuda sada lendam? Idem na moj Stimajer. Ne, zašto? Moram. Moram li? Da, moram na moj Stimajer. Evo ga. Tactical shotgun. 8 damage-a sa toga. Uff. Fancy. Zašto mi nije pinano? Zašto nije pinano? Zašto ne pokazuje broj? Ok, na Tomato Town ide 16 likova. A dobro, ne znam, neki ide u Pleasant. Sada kada vidim 72 lika kako iskaču za moj Stimajer. Naravno da to postoje. Zapravo da, ovaj put idem na moj Stimajer, ne na zatvor. Sada, gdje je ona glavna kuća? To je... Moguće da se nije spawnalo, to je tu. Ili me samo igra trola jer je retardirana. U mojoj Stimajeru ne postoji ništa. A evo je glavna kuća. Od cijelog mojeg Stimajera ovo je jedina... Au, brate. Ovdje ona ima 2 česta. Koliko sam ga pogodio? Plavi tak. Prihvatam. Sivi tak. Double pump sa tactical shotgunom. Može. Vreme je da popijem big. Današnji plan je... Idem na zatvor. Ovo sporo. Idem na zatvor da roknem likove koji su tu jer znam da ih ima jer niko nikad ne ide na moj Stimajer. Svi idu na zatvor koji je mnogo bolja lokacija. Skar. To je big. Ne mogu da verujem.
Ili ja to stvarno vidim ili ja to sanjam? Ili ovo je stvarno Scar? Ovo je stvarno Scar, ja ne mogu da verujem. Ovo su tako male šanse za Scar. Ali ga imam konačno. Do sada od početka ovog OG nisam imao ni jedan Scar. Ni jedan. Ovo mi je prvi Scar. Evo, oj, neću ovako rano da izgubim Scar. Znam što se dešava kad dođem do liku ako imaju super hero skin ili bilo koji tryhard skin, moram samo da begam. Uh, 150. Ne, to je 14 buildova. I ovih što to je 20 buildova. To bi mi bilo dovoljno. Ne bi, to je 5 boksova. Šta će mi više? Evo, to nešto plavo. To je big. Nije li? Big je? Da, big je. Poneću to. Evo ga big. Idem dole. Ja, evo ga scope DR, kada ću to ikada pokupim. Je li ima ovo? Ovo ima double pump. Bolje, 100 puta. Sad mogu zapravo da double pumpujem, ali da dobro double pumpujem. Ne, snajperista. Kako ovako sporo ide? Kopaj. Ok, to je dovoljno meca, Sad samo čekam lika. Pravimo zasedu. Nema ga. Moram da begam. Nema ga. Gde je nesto? Ne, evo ga. 70! Ne, uzeo mi je Scar. A da, čim dobijem Scar, ono odmah, uvek odmah. Nikada pre, nikada posle. Šta mi je sad za Fortnite? Zašto gledam samo Tomato Mana? Brate mili. Moram da vinam jednom. Ovo će bude posljednji game za danas. Ima previše tryhardera. Kad se malo umiri mod, pa dobro daj 1,1 milion. Kad se malo umiri mod, ću da napravim novi video i da dobijem Victory Royale. Moram. Da. Koji je ovo spawn? Ovo je... da li bi da idem tu? Ili da idem tu? Ne, će svi da idu. Idem na Deepo. Ja, ovo je najjači OG. Sada šta bude? Dalje još nije miran mod, zato što ima previše tryhardera, istinski ima ih previše. Zato što, brate, svaki game vidim Skull Troopera, super heroja i sve žive. Plus svaki game postoji neka svetara. Ja bi samo leđi Scar teo i onda samo se kempam cijel game. Ne znam šta sam uopšte pušao lika dok sam imao Epic Scar. Mogu samo da se zakempam lepo, ali ne. Moram da pušam lika. Što sam ga pušao? Mogao sam samo da sedim. Kako velik lenda pre mene?
spona sa puškom. Sad se upravo spona sa puškom. Ne. On samo odluči da hoće se spona sa puškom. Samo odluči. Uglavnom, to bi bilo to da gledam. Kada se bude malo umirio, da ne bude 1,1 milion, za prilike nekih nedelju dana, ću da igram, da dobijem Victor Royale. A do tada, dok se ne smire serveri, ćao i ne zaboravite da lupite subscribe i like. Ćao.